Čitao sam o prazniku Paski. Mnogo mi se svidelo i video se to radi iz ljubavi prema našem Gospodu. Moje pitanje je zašto mi, srpski hrišćani, ne proslavljamo praznik Paska u spomen Isusu Hristu? A znaš kako, prijatelji, u hrišćanstvu su se promenili termini, pa se ne koristi termin Pasha, nego se kaže Veliki četvrtak, pa se kaže Veliki petak, pa Velika subota. Iako Pasha možda padne u bilo koji dan, ne mora Pasha da padne u četvrtak, kao što je pala tada kada je Isus ubijen. Kad je Isus jeo Pashu i kada je... Ali niko tebi ne brani da ti kod kuće jedeš Pashu. Nažalost, kad uporediš današnje hrišćanstvo i ono hrišćanstvo iz prvog veka, postoje velike razlike, postoji velika razlika. Jevreji koji ne priznaju Isusa za Mesiju, oni su bolji hrišćani od današnjih hrišćana. Oni više žive po Božjim zapovestima nego današnji hrišćani. Jevreji koji ne priznaju Isusa. Tako da, imaš, prijatelju, Sveto pismo, živi po njemu. To što si pitao za Pasku, to je kao da kad bi pitao zašto ljudi ne žive u prirodi, nego žive po gradovima. Većina živi po gradovima, isto kao što većina ne obeležava Pasku. A Pasha je uspomena Isusa Hrista. Zašto većina vakciniše decu? Pa iz istog razloga zašto živi u gradu. Zašto ne obeležava Pasku? Iz istog razloga. Ljudi su se odvojili od Boga, ljudi ne interesuju Božje zapovesti, ljudi ne interesuju onako kako je zapisano u Bibliji i ljudi žive kako, tako kako žive i svet propada. Znači, moraš da... Znaš kako mi kažu neki ljudi? Kaže, Miroljube, ja razmišljam, jesam ja lud ili je ceo svet lud? To sam, prijatelju, ja sebi postavljao pitanje. Jesam ja lud ili je ceo svet lud? Dragi prijatelju, ceo svet je lud. To je odgovor na pitanje. Nisi ti lud, nego je ceo svet lud. I pošto je ceo svet lud, ma prije kada nisam ja političar da se ja dodvoravam... Ne, šta će kritičar da kažu, kako je to moglo? Znači, moraš da shvatiš da je svet poludeo, i to u Bibliji piše. To u Bibliji piše da je svet poludeo. Kaže, a kad dođe sin čoveči, kaže Isus, hoće li naći veru na zemlji? Hoće naći nekog pobožnog, moralnog, normalnog? Hoće naći, kad Isus dođe? Raspad sistema. Katastrofa. Luda kuća. Zašto ljudi ne obeležavaju Pasku? Zašto ljudi jedu leševe? Zašto puše cigare? To su jednostavnije stvari. Piju alkohol. Piju kafu. I da ne nabrajam dalje. Zvonim. Vučeš za jezika.